Pre svega, drago mi je da sam danas ovde sa vama i da mogu da vam uručim ugovore za subvencije za energetsku efikasnost i da vam se zahvalim pre svega što učestvujete u ovom programu i što ste i do sada, što su građani Pirota i do sada imali izuzetan odziv kada je energetska efikasnost u pitanju i da pohvalim donekle, evo ja sam se upravo obišla oko Bele Palanke rekonstrukciju niskonaponske mreže, znači zamenu stubova drvenih sa postojećim betonskim, gde radimo i zamenu mreže, odnosno vodova, gde pokušavamo da zapravo posle 40 godina zaista uložemo izuzetna sredstva u našu mrežu, da jednostavno manje dolazi do prekida napajanja i da i u zimskim periodima, kada je i vreme loše, da nema toliko često nestajanja struje i to su investicije koje zapravo realizujemo po prvi put posle zaista više decenija i koje imaju i finansijsku vrednost, a pre svega imaju vrednost za sve građane da mogu da konfornije žive, ali i za privrednike da nema prekida u napajanju i da našu mrežu ojačamo. I da bi ojačali treba i da razmišljamo naravno o resursima, da štedimo električnu energiju. Mi smo i ove zime, vlada je donela preporuku da svima koji troše manje električne energije, odnosno na prošlu ili pretprošlu godinu, da imaju pravo na popuste. Ove godine je to čak do 40%, znači svi koji uštede više od 5% u odnosu na prošlu ili pretprošlu godinu imaće pravo na popuste, ali takođe smo i povećali broj onih koji mogu da steknu status ugroženog kupca, pa da dobiju popuste i do 50% ili do 60% za grejanje ili za struju i time da praktično pomognemo našim najugroženim građanima, ali i penzionerima sa minimalnim penzijama, pa će i oni dobiti u toku ove grejne sezone popuste od barem 1000 dinara na svojim računima za struju. I to su sve, da kažem, aktivnosti koje i radnje koje mi, Vlada Republike Srbije, može da preduzme, ali opet potrebni ste nam vi i da menjamo svest kod svakog od nas, da možemo da budemo efikasni, da možemo da budemo racionalni i da pre svega određena ulaganja mogu da imaju više godišnje koristi, jer svi želimo manje račune, veći komfor i čisti vazduh. I to su zapravo napori koje svi mora da uložimo, sve polazi i počinje od pojedinca i moramo mi da se menjamo da bi stvorili i bolju sredinu oko nas i bolje uslove za rad, ali pre svega i bolje uslove za život nas i naše dece. I evo danas dodeljujemo ugovore u zgradi Doma kulture koja će i sama postati energetski efikasnija, zahvaljujući pre svega gradu Pirotu koji je kandidovao ovaj prostor za takođe subvenciju i da bi eto ova jedan lepo zdanje i koje je svakako neophodno Pirotu da može da bude i modernije i lepše i naravno energetski efikasnije, ali i da računi budu manji, pa samim tim i pritisak na budžet grada. Evo, vrednost ovih ulaganja je samo blizu 17 miliona dinara, a zajedno sa gradom Pirotom takođe unapređujemo energetsku efikasnost u postrojenju za preradu vode Berilovac, u kojoj će biti uloženo oko 20 miliona dinara. Sve su to skup, da kažem, pojedinačnih, ali izuzetno važnih ulaganja, pre svega za vas, za građane Pirota. Svaka mera energetske efikasnosti, bilo da se radi o zameni prozora, vrata, poboljšanoj izolaciji, zameni kotlova, prelaskom na one koji su energetski efikasniji ili pak ugradnjom solarnih panela, a Pirot, hvala Bogu, ima puno sunčanih dana pa može da računa na taj vid energije, pre svega pomaže u smanjenju potrošnje energije, ali i smo ove godine omogućili da ukoliko se
građani prijave za više od jedne mere, da subvencije mogu da idu do 65%, što je više nego prošle godine. I pre svega meni je drago što prepoznajete da smanjenje potrošnje, investiranje u energetska poboljšanja u mestima u kojima živite zapravo ne znači smanjenje komfora, nego znači povećanje udobnosti, ali kroz budućnost i kroz buduća ulaganja koja će imati višegodišnju korist, a pre svega povećanje komfora života, znači ne odričemo se ničega, nego zapravo ulažemo u bolje uslove života u budućnosti. I kad se završe svi ovi radovi u svim domaćinstvima, nadam se da ćete moći da podelite to iskustvo i sa vašim komšijama, sa rođacima, jer želimo da ova poruka dođe do što većeg broja građana i da se što više njih prijavljuje u godinama koje dolaze, a mi ćemo nastojati da što veći iznos sredstava obezbedimo, da ti programi mogu da budu što veći i što značajniji. Naravno, oni već sada obuhvataju skoro celu Srbiju. 131 jedinica lokalne samouprave je potpisala ugovore letos sa Ministarstvom rudarstva i energetike i zaista su sveobuhvatni, ali kažem, kroz ove godine smo obezbedili duplo veći iznos sredstava koji će biti uložen u ove namene i ja očekujem da se to povećava i u narednim godinama, jer ne možemo da imamo bolju budućnost ukoliko ne smanjujemo potrošnju energije, ne možemo da imamo zdraviju životnu sredinu i ne možemo da imamo čisti vazduh. I zato su sve ove mere bitne i ja se zaista zahvaljujem svakom individualno i posebno svakom od vas, jer svi ćete vi doprineti tom zajedničkom cilju. Kroz ovaj program očekujem da uključimo oko 50.000 domaćinstava širom Srbije. Do sada smo to uspeli, kao što sam rekla, u ranim godinama da bude 20.000 domaćinstava, znači više nego duplo. Samim tim više nego duplo su i obezbeđena finansijska sredstva. Do sada smo uložili 2,7 milijarde dinara, sada smo obezbedili 50 miliona evra i ja mogu samo da kažem da je najjeftinija ona energija koja se ne potroši, a pre svega merama energetske efikasnosti doprinosimo tome da manje trošimo i na kraju krajeva da manje plaćamo.